bilo je prilično velikih radova u pauzi između dve grejne sezone. Mi smo se trudili da to što pre završimo iz dva razloga. Jedan je da spremno sačekamo grejnu sezonu, jer ono što ja uvek napominjem, a to je ona nepoznanica oko ove pošasti koja nas je zadesila, to je COVID-19. Remont u svim podstanicama u gradu je završen, imali smo veći remont u energani Senjak nego što uobičajeno, zadesio nas je taj periodični pregled, radili smo ispitivanje opreme pod pritiskom, sve to završeno, energana Senjak je imala par sati prošle nedelje probni rad, vidimo da li je sve u redu, sve funkcioniše kako treba i eto čekamo pa temperature da počnemo sa grejanjem. Takođe ono što je bilo dosta posla oko toga, to su investicije. Imali smo, kao što smo i pričali ranije, novi toplovod Senjak u dužini od 250 metara koji će proširiti našu mrežu u pravcu u kome se razvija to naselje. I druga investicija, to je zamena priključnih toplovoda u ulici Knjaza Miloša. To je neka slaba tačka koju smo uočili u protekloj grejnoj sezoni i smatrali smo da je potrebno da to obnovimo, da uradimo onako kako treba, da svi onako u miru sačekamo hladnije dane i da se niko ne sekira za grejanje.